Od njega, ovo drugo... Zi, ja znam, ja znam neke stvari koje on tebi radi za neće. A ja to tebi nikad neću reći. Ali ne zanima me više, dosta sam sad. Sad, da li je bila dve, tri ili 30, sad ne, je više... Ne, vezano, sećaš se, znaš da mi je, da mi Ognjen, da mi Ognjen pitao sinoć, ni poruka nije bilo. Da sam ja rekla ne, ja smatram da je to bilo pritisnije. Tačno. To se sad i njemu. Ja znam ko je on, šta je on, ja sam bila prisutna oko neke stvari, to što se tiče toga, da sam svedok da ste bili razdvojeni i da sam svedok da je on mnogo drugačiji bio od kako je bio s tobom i kakav je sad. Ja sam jedina kompetenta u ovoj kući da pričamo neke stvari. Znači, možda dovodiš u pitanje kakav je on, vaš odnos, šta radi, tako ne, da nemoj gledaj. Da dovodiš pitanje moj brak kad ga ne znaš. I zato što... ne možeš, i zato što ti kad kažeš da si ti najbolji gajica, onda to nosi težinu reči, onda ispane ono što si ti rekao da je to tačno, a to što nije tačno, i samo si rekao da nemaš uvid u to. Što se tiče vašeg odnosa, to možeš da pričaš, to me ne zanima. Našeg odnosa možeš, ali ne, nešto zajedničko da je tu zaista, a svi jedno čekaju da čuju nešto, ne može se govoriti kako da nije tačno. Ja mogu da kažem javno, sve što su meni drugi rekli. To je druga stvar. I sve što sam ja negde iz svog ugla videla, videla što je meni u neku ruku zasmetalo, mislim zasmetalo, imam pravo komentariše, boli me. A čekaj, ti hoćeš da kažeš, vi kad ste počeli da pisujete prvi put, će on je tebe muvao, šta? Kako ti možeš meni u pola četiri jutra kažeš dođa pričamo, dođi ko mene, dođi u stan. U stan? U stan da sam ja živjela? Da. A ja sam osjećala da nisam ja jedina osoba bila tamo, pošto su mi nestale stvari. Sad sam namjerno rekla, pazi, nestale su mi stvari.